na obaveze majčinske, što bi se rekla. Pa mislim da je opravdano. Mislim da je opravdano s obzirom da je, da je prvo dete i mislim da, da mi nećete zameriti što kasnim, a? Neće. Ja ću da pohvalim pre svega tvoju liniju i zapitam kako... Konačno neko je provalio moju liniju, hvala. Hvala puno, pa eto, ja sam gledala da se, da se čuvam tokom trudnoće. Mislim, jela jesam sve i svašta, ali umereno. Tako da se to, eto, primećuje. Da li ste sada na nekom posebnom režimu ishrane ili? Ne, naravno. Čak do duše jedem i sve što mi se jede i ne gledam nešto da pasim. Za sada je tako. Znači, kako se snalaziš u ulozi budući da je to najlepša i najteža? Pa najlepša jeste, a i Boga mi jeste, nije najteža, ali teška jeste pomalo, pogotovo za nekoga ko je mlad kao ja, ali dobro, tu je moja majka, tu je sekerva, pa pomažu. Šta ti najteže pada i da li imaš pomoć supruga? Da li on menja pelene? Pa pelene ne menja, ali ponekad daje dohranu. Eto, i stvarno imam pomoć od njega i ne mogu da kažem, mislim da je onako tata za primjer. Pa što vi muškarci ne volite baš nešto da oko bebe budete aktivni. Da li se promenio, Nadica, demov, pošto vidimo da se smeješ opet isto, sve isto, ne. Da li je nešto... Evo, vama izgleda kao da jesam. Nisam. Mislim da nisam. Vratio mi se... Imaš neku blitavu energiju. Pa to je ta majčinska, što kažu, da. Pa eto, drago mi je da tako zračim. Mislim, kako, znate kako kažu, ko zra, kako zračiš, tako privlačiš. Tako da. Mi nekada smo, kako ste se odlučili za ime? Pa ja sam birala ime. Ja sam birala ime, ovaj, imali smo više ovaj, imena, ali ja sam nekako bila za Milinu i vidim da nisam pogrešila jer se stvarno svima dopada ime. A više imena to se izvlačilo ili ono kao prst? Nije, nije se izvlačilo. Tata i ja smo to onako odlučili zajedno i naravno najuži krug porodice. Da li se Damir promenio? E pa to ćeš morati njega da pitaš. Mislim, mislim da nije za sad. Za sad je dobar. Ove tvoje bubice sve, sve su mi pokvarili. Da, nema veze. Ovaj, mislim da je za sad dobar. Ne mogu da, da se žalim. Ako bude htio da priča na kao? Pa neće, on znaš da on neće. Nedavno je bio tvoj rođendan, pa mi sad zanima, da li si ti sad ispunila sve tvoje želje, s obzirom da si stvarila kao majka, karijera je na zavisnom nivou, šta je ono što možda do sad još uvijek nisi ostvarila? Pa mislim da, da je ono najbitnije ostvareno i hvala dragom Bogu što je tako. Ovaj, a za sve ostalo što se tiče života, polako, doći će sve na svoje. Ja sam trenutno najsrećnija mama na svetu i voljela bi taj osjećaj da me drži što duže. Radite li ovo prvi Milinin izlazak u grad? Izvini, molim te, s ove strane su... Ovo prvi Milinin izlazak u grad? E pa nije. Nije, nije. Šetamo tu u kraju gde živimo, ponekad na nekih 20 minuta, malo na svež vazduh. Ali večer? Pa uveče ne. Uveče izbegavamo. Što se tiče veče, uveče, ovo je prvi put izašla, da. Kad sam se dotakli rođendana, znamo da je ono tvoj najveći put yes. ove godine, yes. Da li možeš da izdvojiš neku ovu osobu rođendana? Pa ne bih ništa, mislim, to mi je najdraži poklon i sve što je došlo posle toga je bilo lepo, ali ne može da zameni ono što trenutno imam. Možemo da kažemo da je ovo najlepša godina za tebe, yes. Sve bliži kraj. Jeste, definitivno. Definitivno, posle promocije prošle godine i ova godina nekako, što se kaže, samo neka nastavi ovako. Kada ćeš raditi, da li... Pa od mame sam dobila da ne budem nervozna, jer to beba oseti. I onda pokušavam da budem ovaj, normalna, ali mama ko mama, ona mi je tu i stvarno mi mnogo pomaže i u prvim danima ja nisam smela bebu ni da kupam, ništa. Ona je to sve završavala, mislim, baba iskusna. A ja se učim, polako se učim. Kada te možemo očekivati na sceni? Da li možemo već za novu godinu da te čekamo, pošto si, evo, već vidimo fit i sve da nastupaš? Ne. Neću skoro sigurno. Ovaj, želim da te najlepše dane i provodim sa bebom, jer to nekako ne može da se vrati to vreme, a posao može da sačeka malo. Mislim da moja publika neće da zameri. Pomenuli mamu, ili imaš pomoć dadilje ili je sve to kad svaka sedeš? Pa za sada nemamo dadilju, ali verovatno da će u jednom momentu biti potrebna. Za sada je baba aktivna.
i sve dok je ona nama zdrava i živa, ne treba da bi. Pa da li ste od onih mama koje slušaju starije savete ili istražuješ na internetu? Pa ne mogu da kažem da ne istražujem, jer stvarno me sve nešto živo interesuje što se tiče bebe, jer ja stvarno nemam iskustva za to i sve mi je to nešto novo, ali internet mi dosta pomaže, ali najviše pedijatru verujem, mislim to su ljudi koji znaju svoj posao i to je to. Znamo koje su kolegici ti najbolje prijateljice da. I prijatelji. Šta su ti oni poželi? Da li je bilo neke simpatične situacije? Da li su predali neke iznenađenja kada si se porodila? E pa jesu, moram da napomenem Slađu Allegro. Tog dana kada sam došla kući, ona je ispratila sve. Nije se ni javila ništa, nego je preko moje drugarice organizovala buket cveća i dobrodošlica za Melinu i za mene. I stvarno me onako iznenadila pozitivno, jer ja nju stvarno mnogo volim i međusobno se poštujemo. Eto, nju bih izdvojila. Javili su se zaista dosta kolega, ne mogu da kažem. Da li ćeš možda zapovedati? Pa mislim da hoću. Mislim da hoću, ja se nadam da ću moći, oporavila sam se, hvala Bogu, tako da sigurno će biti pesma dve, neću više. Mislim da je vreme malo ja da uživam. Da podsjetimo gledalce da si pevali, u kom beše mjestu trudnoće? Do sedmog. Do sedmog. Dobra sa koleginicama mnogim, možda neka od njih dala savjet? Pa najviše Slađa, moram, opet nju moram da pomenem jer ona je onako malo starija, što se kaže, neće se naljutiti, mislim u najlepšim godinama, ajde da se ispravim. Ona mi je davala najviše saveta i to stvarno pamtim i drago mi je što je to baš od nje, jer znam da je iskreno, što se nje tiče znam da je 100% iskreno. Nadica, mnogi tvoje kolege su ove godine izbacili album, da. Pa koji ti se najviše sviđa, čiji i koji voliš da slušaš? Iskreno, nisam uspela sve da ispratim, ali sve su mi pesme nekako na svoj fazon lepe, ne bih sad nešto posebno izdvajala, ali svako ko radi vjerovatno zna da je to za njega najbolje i samo tako neka nastavi. Hvala. Hvala vama. Može.